Stankoviću čestitam 7-0. Međutim, ono što bih rekao da je veća vrednost od rezultata, to je da je vaša igra iz utakmice u utakmicu sve bolja, da su ovi momci sve sigurniji, da ima igre, da se vidi ono na šta vi težite, da se zna šta se igra, da nema stihije i kao proizvod takve igre je upravo ovaj rezultat. Sve sigurne igrama, ja sam to rekao još pre možda 6 meseci, da će ova ekipa da stasa u jednu pravu ekipu, ali ipak treba vremena za sve. Možda će to biti kasno, znači to sam rekao, možda će biti kasno za borbu za prvo mesto, ali ipak moramo da se čekamo i moramo da damo priliku ovim mladim momcima. Ovo je ulaganje u nešto što će doći, dakle, jedan od faktora je biti strpljiv. Tako je, znači mi nemamo mogućnosti da dovedemo Bog zna koliko igrača sa strane, nemamo za to sredstva, znači moramo da se slonimo na naše igrače, a za to moramo da im damo i šansu. I još jedna stvar, roster je veliki, klupa je dugačka, svima ste danas pružili priliku i svi su odigrali na svoj način dobro. Tako je, hteo sam da odmorim malo ove iskusni igrače, s obzirom da imamo utakmicu u sredu, kup utakmicu u Bečiju sa prvoligašem, tako da će biti prava šansa da vidimo gde smo u tom, da kažem, prvoligaškom društvu.